majica. Dugačka mi nešto bila kod njega, ja pitam da sam na lovo, tvoja majica, kažem, nije moja, ako ti kažem, smorit ćeš. Rekao, znam, ću, samo dakle sam uzela, rekao, ali mislila sam, rekao, je tvoja, pošto je velika nešto. Evo je Jelena. Ide po kuhaljenicu. Meni je ovo najudobnije da nosim pamuk. Dobra ova haljina, ovo. Ovo mi se sviđa, to moj fazon. Isto Filipu? Filipu. A to Filipu, a da, ono mi glavni stilista. Joga. Ha? Da je Zorana? Ne znam. Nisam. Kaže? Ja bi još šišala. Ja bi se šišala, tebi što kraće, to bolje. Da. A ne, sad bi opet malo, na, sad bi, sad me drma, sad mi se menja, no, stop, sad više ne znam ništa. Ja bi to skoro. Ja razmišljam svaki dan o rođendanu, još 18 dana do 18. Aaaa, sweet. Dobit ću čokoladu. Da li će mi Milici Željko kupiti nešto? Pomogli mi samo, ipak je 18. Nama ne moraju dati, nama ne. Posle 18. bi se... Fake. Fake. I 21. I 21. 21. da, da možeš da piješ. U Abu Dhabiju da 21. možeš da uđeš u klub. Što? Svi provjeravaju ličnu kartu, ne možeš da uđeš u klub ako ne možeš 21 godinu. Majke ti, možeš. Baš provjeravaju. Meni uvek traže, ja imam 29 godina, traže. Nema veze kako izgledaš, traže da imaš kod sebe. Jer ako njima uđe policija, ti nemaš kod sebe ličnu kartu. Stvarno? I potom ti kad ti gledaju ličnu kartu, provjeravaju kod klub.